svima. Evo, čao svima. Evo svima. Za svima. Čao svima. Nakon duže pauze, bombice are back. Bombice in the house. A meni je kosa užasna. Do kraja sa njom. Šta da kažemo? Evo, Luka, šta da kažemo? Hello, ljudi. A, ko ti hello people, hello ljudi. Dresti people. Tašita, šita, na, na, i svira na marama. Ja sam pošla na gej paradu. Za vas ne znam. Bijem ženu. Nema ti hello people. A šta da kažem? Tuči se te. Ne, ozbiljno. Nema reći te ono što govori drugi, tu što kaže muđa. A svi kažu... Pozdrav ljudi! Da, svima. Pozdrav ljudi, muđa ovde. Pozdrav ljudi. I zdravo narode. Dušan. I zdravo narode, odletila ste sa trepavice. Jej, meni ja. Da vidim. A tvoji? Bukulo. Da, nama se ne bi se naučila. A vi ste imali svoj vremen? Da. Ovdje. Bloopers! To je dobro, ovdje stavili gotivno video. Da. Ovo iskreno, ti ja bih ugledala ram. Ajmo. 3, 4, sad. Hello people! Ali ne tako, nekako drugačije. Intonacija nam je iritantna. Hello people. Ne. Hello people. I hello people. Ne, i hello people. Hello people. Ja, ovo ćemo sve da ubacimo. To je iseckano kao kako, šta. Ne, neće bloopers, nego sve da bude tako hello ne, people. Ne, ovako. U ovom videu neće biti pozdrava dok ne smislimo nešto što nam se sviđa, što odgovara, tako da počinjemo. Danas snimamo challenge, ali smo rešile da uradimo nešto malo drugačije i snimit ćemo smoothie challenge danas, koji ćemo spojiti sa Never Have I Ever challenge-om koji će biti u drugom videu. Tačnije, ono što sada napravimo, ovaj bućkuriš, ćemo iskoristiti za Never Have I Ever challenge, kad god nešto uradimo, to jest, popijemo. Da, kad je odgovor da, uradili smo. Onda popijemo ovu bljuvotinu. Da, ne, vidjet ćete što se ovdje sve nalazi. Ima više ružnih stvari nego lepih, ali to je jel te point ovog videa. Tako da, idemo da pravimo bućkuriš. Pa da počnemo. Ovako, spremila smo papiriće na kojima pišu svi sastojci koje imamo tamo. I pa, onda, osnova. Koliko ih ima? Ne znam. Bukvalno nisam brojala. Samo sam vadila iz frižidera, uopšte mi nije bilo bitno. Znači, ko ne zna poentu ovog challenge-a, imamo ovdje na papirićima napisane sastojke i vadimo papirići i šta dobijemo od toga pravimo smoothie. Tako pa da počnemo. Prvo vadimo osnovu. Osnova su kisela voda i mlijeko. Dobro. Hoćeš ti prvo? Ajde. Mlijeko, srećica. Joj, dobit ću znači, ja da si upravo rekao. Sračkalica, ne znam što je sračkalica. Mleko. Izvolite. A posle ćemo da nosimo ovo kod tebe tamo da ga izbućkamo. Da. Koliko da sipam? Pa nema puno. Što manje to bolje. Pa mora da se rastvori ovo nečemu. Jo, fujče, imamo kisele krasne. Već mi se plače. Dobro, možda budeš imala sreće. Valjda je dosta. Ako treba, dodat ćemo. Znači ja dodam kiselu vodu. Jej, volim kiselu, ali ne u smutiju, stvarno. Ne prilazi, ne prilazi. A ja pijem ko za sram. Kiselu vodu. Moja kosa ne vjeru. Pa ćemo dalje. Prvi sastojak koji sam dobila. Što ću udjela ove lepljive papiriće nam god... Šta? Aha, ima dva. Ok, daj mi jedan. Če, ne, nema ništa, ne pištam. Mandarina? Mandarina u mleku. Pa nije loše, ja sam pravila. Majke mi, ja sam pravila. Već osjećam svoj stomak kako se krčka. Spanać u kiseloj vodi. Dobro, spanać i voda, ajde. A to možeš da vam isti, to što je...
A mogu pola da stavim, pola da pojedem? Ako možeš. Inače ja mnogo volim moj bebi spanač. Ja isto. Hoći ti? Da. Sada daj. Hvati. A ovo, o kada pravim pitu zeljanicu? Evo stavit ću 4 kriške. 1. Look at this beauty. 2. 3. 4. I sljedeće. Ajde, ovo što je ispalo. Ovaj pektineus. Pektineus. Krastavac. Ti si dobro neki sli krastavac. Hvala ti Bože, hvala ti Bože, hvala ti Bože. Oh, majonez. Daj mi. Zvoli. Jo Bože. Ovo već postaje zabavno. Šta mi radimo sa svojim životom? Ko je poenta mog života? Zašto se ja sad ovdje nalazim? Zašto ja sad stavljam kiseli krastavac u ovo? Jo, fujčina. Idemo kada gleda. Jo, Marina, fuj, nemoj toliko. Jo, ovo je života. Molim vas. Ne može se vidjeti. Žao mi što ne može. Fujčina. Mo izgleda kao neka trava. Ja ne znam, čekaj. Vidite vi ovo lepotu. Treba ti upadne, molim, treba ti upadne. Neće. Jo, Bože. Životiću. Ajmo, čekaj. Sljedeća. Ajde. Joj. Bože, pomozi. Šta je ostalo? Pavlaka, banana, čokolada, dobro, dobro. Jel, ne može. Nisam dobila kiseli krastavac, to mi je najbitnije, majke mi. Da, ovo sve nekako još može da se prži. Čokolada. Kisele krastavce i kiselu vodu i spanać. Ja sam dobila kečap, a ja inače mrzim da mešam kečap i majonez. Ubit ću se. A mogu da stavim kao kockicu? Kečap i majonez najbolje što si dobila. Nemam se problem, ali treba. Uz mandarine i mleko. Fuj! Hoću neku čokoladu. Fujčina. Inače za kamere je luka. Tako da... Hoću! Jel bela? Nije bela. Kokaina. Zvoli Luka. Ajmo dalje. Ostalo su nam još da sponsor videa Luka Zlatković. Jo Bože, vidi. Ledena kocka. Eto je čokolada, daj. Dobro, tebe su majonez i kečap, inače je bilo dobro. Pavlaka. A ja sam dobila sve slatko, ti si dobila slano. I čokoladu. I čokoladu. Znači, ostale su još banana i džem. Jo Bože, mene duša boli, ovo je... Marina! Why you do this to me? Soriška. Čudimo. I... Poslednje! Poslednje! Banana! Što onda meni ostaje? Džem. Džem. Inače, volim ovaj džem. A moje nije toliko loše, mogu staviti celu bananu. A zašto ne pojedeš polo? Mi to što teže. Mene duša boli, da. Jedan mi zvoni, drugi mi zvoni, jedan noć, a drugi mi zvoni. Preporuka zvoni. Divota, meni se sviđa ovo. Nije toliko, što slatko je. Neću pričati. Bukvalno mi je najveća trauma bio kiseli krastavac, nisam dobila kiseli krastavac. Super. Super. A mogli smo da začinimo malo vegeta, ljuta paprika, nešto tako. Šta misliš ti o tome? Ako želiš da povraćaš cijelu noć, slobodno. Evo, staćemo ovdje. Idemo sad da izbičkamo ovo, pa se vraćamo. Ljudi, molim vas, samo pogledajte ovu divnu boju. Da, ja ću morati pijem to tamo. Da, i ovu divnu smesu. Što nisi uzela providnu čašu? Pa evo video ovdje, mislim. Lepota. Pujčina. Ovo je moje tako bazi, moje bazi zašto je kiselo od... Kako tvoje nema miris kada imaš kisene krastavce? Ne osjećam ništa specijalno. Ja osjećam mandarinu, osjećam kečap. Osjećam jabuku. Ovo, bananu, bananu, bananu. Banana, mandarina... Kečap. Već mi je muka. Ja ne mogu. Ja ne mogu. Ne, ja sam smislila za tebe nešto. Ja sam smislila. Ja sam samo banana. Slušaj, da sam smislila. Bijem pola, tvoje pola njega. Da, da. Još bolje pomješao sva ovo koga stavim sve u sebi. Šta misli to ideje da Luka pije pola Sarina, pola moje, sve zajedno smučkano. A ti da još smučkam?
Pa da sipaš u čašu, ne odvojeno, ne, nego zajedno. A šta bi da gostuješ kod Amidžića? Šta bi onda radio? Ja ne gostujem kod Amidžića, sam podi da se kureće nego. Platit ćemo ti. Ovdje je voda u slučaju povraćanja. Povraćanja, hoćemo da probamo, a? To je da gasno. Meni je već muka, ja sam osjetljiva na mirise, ovo je odvratno. Jo, bože. Ona kao gutlji. Ja treba da igram Never Have I Ever, pola stvari sam već uradila i da pijem ovo sve. Jo, bože, jo, bože. Pa ne možeš sve da sipaš. Pa nema već, treba će mi za ovo. Treba će podloga pijeti. Mogu da ovako? Da. Cheers! Cheers! Jo, bože, bože, osjećam kečap i majonez, zadnje ja mrzim, muka mi od toga. I onda još sa ti mandarinu osjećam. Gasi s vodom. Dobra. Znači, ja osjećam samo kiselu, što je nažišće. Liznula sam. Jo, bože. Fujčina. Fujčina. Vidje, preovladava kisela, ali ovdje mi malo plutaju ove... Ove, kako se zove, spanić. Da ovo pije neko ko voli kečap i majonez, bilo bi mu lepo, ali ja mrzim kečap i majonez da mešam. I baš to onako dominantno je, to se najviše osjeća. Osjećaš? I onda mandarinom onako da onaj... Fuj. Ja tvoje neću da probam jer ima kiseli krastavac, ne mogu. Dobro, čak ne osjećam kiseli krastavac. Šta ti je ovo? Ti si pljunula u ovo. Ti si pljunula u ovo. Ti si pljunula u ovo. Ne ozbiljno šta je ovo. Nije ti tako retko, valjda. Jeste. Ti si bolestna. Da, i ne, sad sam pljunala u vodu, zato što si me zasmejala. Ja ne mogu, majke. Znači, bože, Fuj. Fujčina. Ništa, ćemo odjevo video. Da. Mogli smo malo duvana da ju istresamo. To da nam kada, ne malo pamet. Uzmi malo duvan, malo neku biljku strelase. Tačo bi umrlo ovdje na licu testa. Odvratno, meni je već muka, ja ne mogu. Brate, nema ništa, ja sam mislila će biti mnogo gore, iskreno. Zato što nemamo odvratne sastojke, mogli smo da dodamo još nešto gore, ali ovo je previše. Meni je i ovo previše. To je to, gotovo. Ljudi! Znači, to je bio smoothie challenge. Sada se nastavlja u drugom delu Never Have I Ever i pit ćemo ovo za svaku stvar koju smo uradili u životu. A većinu stvari jesmo. Lagaću za sve. Ništa neću raditi. Tako da, nadam se da ste uživali u ovom videu. Nemojte živjeli. Probati ovo kod kuće, odvratno je. I... Živjeli. Vidimo se u sljedećem. Nećemo piti ovo. Ne. I ne zaboravite like, share and subscribe. Obavezno i delite nas na Instagramu, kačite nas na story, označite nas, šaljite nam slike ako probate nešto, ako radite ovo. Tako da... Kako je vaš smoothie ispao? Pomozite nam da pređemo na ovom videu preko 2000 pregleda, pošto to nam je za sad rekord. I... Bye!